Ćao, u današnjem tutorialu govorit ćemo o rekurziji i pokušat ćemo da napravimo jednu rekurzivnu funkciju. Kao što vidite na ekranu imamo jedan niz, multidimenzionalni niz koji da kažemo ima nepravilnu strukturu i mi ćemo pomoću rekurzije da izračunamo sumu svih elemenata ovog niza. Hajde da vidimo kako ćemo to da uradimo. Za početak napravit ćemo jednu običnu funkciju. Nazvat ćemo je sum numbers. Ta funkcija primaće jedan parametar, u ovom našem slučaju array of numbers. Ovde možemo kastujemo, da nam je potreban tip podataka, znači niz ili array. I praktično za početak moramo da pozovemo tu funkciju. I da je prosledimo ovaj naš niz. Probali smo da radi, za sada nemamo jednu grešku. I za početak, da bi prošli kroz ovaj niz, potrebna nam je for each petlja. Koristimo ovaj niz. I ovdje ćemo da kažemo daj nam key i daj nam vrednost. Sada, ajde uradimo jedan var dump, da vidimo šta nam je key. Za sada je to znači broj 1, znači prvi ovaj član niza, a da vidimo šta nam je value. Znači to je praktično ovaj ovdje deo, to jest niz u nizu. Sada, koja je poenta rekurzije ili ti rekurzivnih funkcija? Poenta je da funkcija poziva samu sebe dok su ispunjeni neki uslovi. Ako to znamo, znači kucat ćemo ovdje sum numbers. I prosledit ćemo je ovdje value, to je ovaj malo pre niz što smo vidjeli. I šta se dešava? Znači funkcija poziva samu sebe, ovaj value bit će ovaj array of numbers i to će se raditi dok je ispunjen određeni uslov. Da ne bi uleteli u neku mrtvu petlju, treba nam neki uslov i to ćemo staviti ovdje gore. Pitat ćemo iz array, to jest da li je niz. Znači pozivaj ovu funkciju sve dok je u pitanju niz. Da vidimo sada, dobro, sad ništa nismo ni štampali. Ajde probamo sada da vidimo koji su vrednosti key-a. Znači sad pored jedinice dobili smo i peticu, to jest ova prva dva broja, pošto znači funkcija poziva samu sebe i ima više iteracija pomoću ovog for each. Sada trebaju nam znači 17 i 6,
Ajde, znači da probamo u ovom drugom delu, znači mora dodamo else. Da vidimo key, da li ćemo dobiti, dobili smo 17 i fali nam 16, fali nam, prosite, samo 6, ili ti šestica, i ona bi mogla da bude, pošto je to kraj niza, ona bi mogla da bude sačuvana u ovoj promeni value. Super, sad smo ištampali sve elemente niza. Još jedino da smislimo kako ćemo da ih saberemo. Sada ja bih dodao iza ove funkcije jednu promenljivu, nazvaćemo je sum, i ona će da ima praktično početnu vrednost 0. Tu promenljivu moramo da prosledimo u našu funkciju. I ovde možemo stavimo sum. I ajde kastujemo, to će biti ne moramo da je kastujemo. U stvari, ovo je greška verovatno do PHP Storma. Ovo ćemo da zanemarimo, samo da probamo. Da, sve radi, samo je PHP Storm podvršen na drugu verziju PHP-a. Sada potrebno je da saberemo ove vrednosti. Iskoristit ćemo ovu sam varijablu koju smo sledili. Dodamo plus jednako i stavimo ovde key. To ćemo isto ovde. I na poslednje samo možemo da stavimo umesto key-a value. Sada šta se dešava? Ajde da probamo da ištampamo ovu varijablu. Znači i dalje je 0. Očigledno da ništa se nije desilo. Ovaj sad problem rešit ćemo tako što ćemo ovde u ovom gornjem delu dodati referencu, kako bi praktično ovde kad se doda key, povećao se ukupan iznos varijable sum. I sada kada probamo, dobili smo 29 i to bi trebalo da bude zbir svih elemenata niza. Ovde možemo da stavimo neku anotaciju ili ne moramo, ali u suštini to je to. Eto, to bi bio jedan od načina kako da saberemo elemente multidimenzionalnog niza, upravo uz pomoć ove rekurzije
To bi bilo to, vidimo se u sledećem tutorijalu sa nekim drugim problemom. Pozdrav!